stara postrojenja, trebalo nam je 100 miliona evra da uložimo. Kao što vidite, danas razmišljamo samo o novim poduhvatima, novim projektima i o tome kako više ljudi da bude zaposleno i kako bolje rezultate da postižu. To je uspeh Srbije, to je budućnost Srbije i veoma sam srećan danas. I posebno zahvalan predsedniku Siju, Narodnoj Republici Kini, i verujem da ćemo našeg i drugih obaveza danas. Izvolite. Samo brzo postavite, da brzo odgovaram pa da bežimo brzo. Predsedniče, da li su stigla ta ruska vozila i naoružanje? Šta je stiglo i o čemu se radi? To je moje prvo pitanje. Moje drugo pitanje je, posle objavljivanja teksta Srpskog telegrafa o praćenju novinara Krika, odnosno novinari Krika su pratili bebu i suprugu brata Siniše Malog, Luka Božović, istaknuti član Socijaldemokratske unije Žarka Koraća, pozvao je na linč Milana Lađevića, urednika Srpskog telegrafa. Ovo je moj uvod zato što je to retvitovao i Stevan Dojčinović, glavni odgovorni urednik Krika. Pa je moje pitanje, da li je moguće da Evropska unija podržava taj linč i takav govor i sve što oni sada retvituju i govore? Hvala vam. Što se tiče prvog pitanja, sutra ćete dobiti zvanično obaveštenje. Možda se i vidimo tim povodom. Nije sasvim tačna informacija koju su pojedini mediji prenosili juče. Dakle, u ovom trenutku verujem da je stiglo, do pre pola sata je stiglo bilo tri, verujem u ovom trenutku ukupno šest BRDM-2 vozila. Izvanredna su vozila, dakle, imaju žiroskopsku stabilizaciju, termovizijske kamere, ojačan oklop, 24 sata posada može da provede u samom oklopnom vozilu, izuzetna su vozila. Mi treba tih 10 da dobijemo na poklon. Hvala predsedniku Putinu, hvala ministru Šojgu, hvala im na tome. Velika podrška i veliko značajno jačanje borbenih snaga, gotovosti, mogućnosti i sposobnosti Vojske Srbije. Što se tiče vašeg drugog pitanja, ja nisam znao da ta stranka i postoji, ali možda je greška u meni, pošto ne stižem uvek unutrašnju političku scenu na najbolji način da pratim, koju ste vi pomenuli, a što se tiče pretnji, batinanjem, maltretiranjem, valjda što manje snage i što manje podrške imate, to više morate da pretite. A onda kada mi odgovorimo i kažemo, ajde već jednom to, ko Boga vas molim, uradite, oni čekaju da se to jednom desi, dijalektika će to da odredi. A da se ja pozovem na Marksovu dijalektiku ili čiju god hoćete dijalektiku, to se neće uskoro desiti, jer da bi se to desilo morate da imate narodnu podršku. Narod je taj koji odlučuje, a narod da bira one koji su nesposobni neradnici i koji bi samo da ometaju Srbiju u njenom napredovanju, u njenom razvoju, od ta posla nema ništa. Pa strašno je to što neko misli da je normalno da nekoga linčuju i što misli posle toliko godina da je bilo dobro to što su nekoga linčovali, ali to govori o nečijoj unutrašnjoj agresiji, o nečijem nevaspitanju, ali i o kukavičluku, pošto da im ponovim opet isto, nemojte da određujete te sitne činovnike ili ne znam koga da prljave poslove obavlja u vaše ime, dođite vi velikaši, pa vi to uradite negde i nema problema, ja se dobrovoljno javljam da ja budem žrtva tih vaših progona i batinanja, ali prekinite više da pretite svima drugima. A ovo ćemo uskoro da dobijemo celovitu sliku oko praćenja bebe i majke brata Siniše Malog. Da vidimo ko je govorio istinu, a ko nije. Pošto su neki zamislili da je moguće da se neki koji su bili angažovani iz regiona sakriju i da se ne sazna koji iza toga stoji, ali ja sam uveren da nadležni državni organi će u saradnji sa nekim drugim u okruženju vrlo lako u narednom periodu dostavite tačne informacije. Zato pre toga neću ni da se izjašnjavam. Oni kada su mene prisluškivali, za one koji nisu čuli, gospodine Cvetkoviću, dakle za one koji nisu čuli vaše pitanje, da li su preduzete sankcije protiv onih koji su prisluškivali mene i gospodina Nikolića i tako dalje. Oni su to radili legalno. Dakle, ne kažem ja da je to bilo pravično, ne kažem ja da je to bilo suštinski u skladu sa pravom, to je bilo više izigravanje prava, ali je postojala legalna forma.
kako su to radili, dostavit će nadležni organi sve dokaze tim povodom. Recimo, nešto izgovori Đukanović o Oluji ili o Srebrenici, oni ga podvedu pod teroriste i ekstremista, a onda sve one koji su ikada razgovarali sa njima, to su namerno uradili da bi ga, govorimo o Vladimiru Đukanoviću, poslaniku, pa kad se on čuje sa mnom jedan put u 3, 5 ili 7 dana, onda mene stave zakonski na mere, dakle, da vide da li ja razgovaram s njim o terorizmu ili ne znam čemu, a prisluškuju u stvari sve razgovore. Isto su to radili sa Tomom Nikolićem, a onda ne znam kako je na spisak terorista dospio i Goran Vesić, to ću morati još da vidim, a moram i da vidim, to je pitanje za nadležne državne organe. Ne mogu da budem stvarno, ja nisam tužilac i sudija, ne želim da budem ni Đilas, ni Obradović, ni bilo šta drugo. I drugo, ja ne želim da imam 3%, ja želim da imam oko 40, 50, 50 i nešto procenata. Ako bi bili neki drugi izbori gde se pojedinci kandiduju možda i 60, a ja za 3% nisam zainteresovan, tako da su nam različiti pristupi. Izvolite ako imate još neko pitanje. Mirjana Nedeljković. Ajde, Mirjana, pa da privodimo kraju. Saslušanje Haradina i saslušani Krasnići, Haradinaju je zabranjeno da iznosi detalje u javnost. Prištinski mediji najavljaju još 10 poziva iz Haga u petak. Jesu ga pustili ili nisu? Da li će ikada zaživeti pravda za Srbe? To je moje prvo pitanje. I drugo, prištinskim provokacijama nema kraja. Uhapšen Stanišić, prebijen Todorović pa priveden iz Gnjilana. Srbi vama bezrezervno veruju. Koji je stepen izdržljivosti? Pitam. Ako smem da vam kažem, mi Srbi moramo da izdržimo to. I moramo da izdržimo, a znam koliko je teško porodicama tih ljudi. Moramo da izdržimo i da razumemo da naša suza nema roditelja. I neće ga ni naći u svetu. Ali da sami moramo... Zašto sam danas bio ovoliko srećan i ponosan? Zašto sam ponosan kada jačamo naše snage, odbrambene potencijale? Zašto sam srećan? Zato što znam da je to način da sačuvamo mir. Da jačanjem Srbije jačamo poziciju i našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Poziciju, našu pregovaračku i sve drugo. I ne smemo ni jednog sekunda da izgubimo nerve. Ne smemo to da pokažemo onako kako oni to pokazuju u poslednje vreme. Zato ne mogu da kažem da pridobijamo više simpatije. Ja sam vrlo oprezan po tom pitanju. Ali sa nama svi razgovaraju. Sa njima malo ko više i razgovara. I moja molba našem narodu na Kosovu i Metohiji je sve što možemo da pomažemo, pomoći ćemo. Ponovo ćemo da uvećavanjem plata i penzija, vi znate kako ide za kosovski dodatak, to će biti značajno uvećanje za Srbe na Kosovu i Metohiji. To će biti i za naše učitelje, i za naše lekare, za naše medicinsko osoblje, za sve ljude koji rade po srpskom sistemu na Kosovu i Metohiji, značajno povećanje i poboljšanje životnog standarda. Toliko su nam investicije u Kosovu i Metohiju, da nikada, evo da vam to iskreno sad kažem, pošto to kad pričamo o brojima, ma u decenijama unazad mi tolike investicije nismo imali. Pogledajte kako nam izgleda Rajska Banja, pogledajte kako izgleda Banjska danas. Pogledajte šta ćemo sad sve da radimo, šta smo radili sa vodovodom, a šta ćemo sad da radimo sve i u Gračanici i u Štrpcu, ali i u drugim mestima širom Kosova i Metohije. Dakle, investicija će biti sve više, ulagaćemo sve više. Nervoza kod nekih drugih koji danas više ne pristaju ni na modele dve Nemačke, ni na šta više ne pristaju, neće ni da razgovaraju. Jedino što hoće to je Srbija da nas prizna, bespogovorno da nas prizna, ovako kako mi mislimo da smo mi stvorili granice, što nam je Bog, čitaj Amerika, dala, i to je to. I u svemu tome mi moramo da budemo mirni, staloženi, da ljudi to razumiju i da znaju da smo sa njima i uz njih. Naše moći su ograničene, ali onolike kolike postoje, mi ćemo ih do maksimuma iscrpljivati i pomagati našem narodu na svaki način. Nažalost, od 99. godine nemamo suverenitet na Kosovu i Metohiji, govorim pre svega u monopolu fizičke prinude vojno-policijskom prisustvu. Od 2008. godine oni su preuzeli sve ingerencije nezavisne države, a naša država je, kao što znate, ćutala. Videli ste kako su slavili jučerašnji ili prekjučerašnji dan. To je koliko, 9 godina, za sledeću godinu su najavili da će da podignu spomenik nekim od srpskih lidera iz 2010. godine koji su doveli do te presude, pa će pored ovoga Boba Dola, Billa Clintona i Madeleine Albright da bude i neko od ministara i srpskih predstavnika vlade i države iz tog perioda koji im je omogućio presudu u Haškom sudu, ali ja sam srećan
što ću i dalje da im budem prvi na listi za odstrel i čovjek protiv kojeg vode kampanju na svakodnevnom nivou. To znači da dobro radim za naš narod. A hvala vama što me podsjećate da svakoga dana mogu da uradim još po nešto. Trudit ću se još više i borit ću se još više za naš narod na Kosovu i Metohiji. To je ono što mogu našim ljudima da obećam. Dobro, ljudi. Ajde još jedno pitanje pa da ide, molim vas. Dobar dan, izvinite. Danijela Stojiš i nalo.rs. Da li znate ko su spavači iz redova? Šta vam je to alo.rs? To alo? Alo, da. Aha, ali portal to? Alo. Aha, izvinite, molim vas. Ništa. Ja sam ono vremenski, starovremenski tip. Izvolite. Hvala. Da li znate ko su spavači iz redova SNS koji se pominju u operaciji Omča, koji su tema svih medija? Pa da vam ja nešto kažem. Ja ne znam ko su spavači. Znam one u tom vašem smislu. To u vašem smislu koji čekaju dan da okrenu na drugu stranu. To su uglavnom svi oni koji su neuspešni, koji ne rade mnogo i koji razmišljaju o sebi, a ne o državi. Nema takvih mnogo, ima mnogo vrednih, dobrih ljudi i oni će da se bore za Srbiju. Ali svi ti što čekaju tu dijalektiku i što misle kako to dolazi zato što se njima to tako sviđa. To može da se dogodi kada dobijete poverenje naroda. A pošto sam ja preksinoć gledao te nove brojeve kako izgledaju oko poverenja naroda, verujte mi da nema te ni Marksove ni Božje dijalektike koje nekima može da pomogne. Jer narod je taj koji donosi odluku i donosi presudu o tome kome će podršku da da, čijim je radom zadovoljan, a čijim nije. A što se mene tiče, ne zaboravite da sam ja prošao i vreme kada su batinali Milanovića, pa mene nisu batinali. Kada su tukli Komrakova, pa mene nisu tukli. Niti će ikada da me tuku. Niti ću ikada to ikome da dozvolim. Mogu da probaju. I to je sve. Samo moraju da znaju da postoje ljudi koji onako kako štite dostojanstvo države, kako štite ponos države, uvek će biti spremni da štite i svoje dostojanstvo. I da štite i svoju decu, i da štite svoju porodicu. Mi njih čuvamo kao malo vode na dlanu, i kad provode nasilje, i kad prete dugim cevima, i kad upadaju u RTS, kada razbijaju stakla, kada rade, kada zauzimaju državne institucije, kada meni zabranjuju da izađem, sve je u redu. Ali to da ćete da bijete ljude, to da ćete dugim cevima nešto provoditi, taj film slobodno zaboravite. Hvala vam najlepše, srećan rad vam želim i mnogo uspeha u budućnosti. Ajde vi sa N1 da ne kažete da nismo smeli vama da odgovorimo, pošto ste mnogo važni. Hvala. Imam dva pitanja. Prvo pitanje se tiče teksta Krika i rezultata istraživanja. Jednog državnog funkcionera dobije vredne poklone da mu ustupe, a da posle od firme koja radi državne poslove kasnije. Drugo pitanje je vezano za samu Železaru, odnosno za ono što se očekuje na jesen, to je revizija kvota. Na koji način vi mislite da to može da utiče na eventualno poslovanje dalje, ukoliko budu kvote, da kažemo, lošije određene nego što su sada? Hvala. Zahvaljujem se. Dakle, što se vaše drugog pitanja tiče, imamo mnogo problema sa kvotama i želim po tom pitanju da izrazim priznanje Vladi Srbije i premijerki Brnabić na velikoj borbi. Ja im politički pomažem u razgovorima i sa Tuskom i Junkerom, ali oni su morali sa ovom Festager da razgovaraju. Mislim da se tako preziva, ako sam pogrešio, izvinite, molim vas, iz Danske, Švedske. Dakle, pošto su oni bili glavni ti koji odlučuju, pitali smo zašto su neke zemlje izuzete, a Srbija nije izuzeta, nastavit ćemo svoju borbu. Imali smo veliku pomoć predsjednika Evropske komisije Jean-Claude Junckera. Nadam se da ćemo imati i podršku gospođe von der Leyen u budućnosti. Ja sam se sa njom više puta sretao i verujem da ćemo uspjeti da obezbedimo fair tretman za srpski čelik i za srpsku železaru. Pa da sad, šta sad ja vama da govorim, kako smo mi rekli unapred pogodili koliko će Turci da izvezu u 7 dana i na dnevnom nivou čelika, a oni su nam rekli da je to skoro nemoguće, pa se ispostavilo da smo mi u pravu, da su time popunili i dobar deo naše kvote, da ne ulazite u sve to.
U pitanju je teška tehnika, komplikovana tehnika, to je posao državnih organa da se bave. Sačuvat ćemo Železaru, sačuvat ćemo posao za ljude i sačuvat ćemo uspeh Železare kao najvažnije fabrike u Srbiji. Što se tiče prve stvari, pažljivo sam čitao tekst i najviše me je zbunio način do koji su do određenih informacija neki došli. A inače, ne volim kada neko prima poklone, ali nisam stekao utisak to iz teksta. Ali u svakom slučaju, važno je da se sve prouči. I veoma sam zainteresovan za to. I odakle neko može da uzme u zakup od nekoga automobil, ko uzima operativni leasing, makar to bilo 1000 evra ili 3000 evra, jer to je mnogo novca, a složit ćete se, mnogo manje od 25 miliona evra. Mnogo manje od 25 miliona evra koje Đilas danas ima, a koje je stekao za vreme svog mandata od kad je postao ministar za NIP, ministar za ne znam šta i gradonačelnik Beograda. Tako da... Hoće li se ispitivati to je 25 miliona evra? Pa nadležni organi rade svoj posao. On ide u policiju, a nikoga nije obavestio da nije policija ta koja to ispituje. Ali šta da radite? Valjda vole da prave predstavu za javnost. To mi je kao priča o bojkotu. Znate, mi mnogo jaki, nas tri sa po 2,5 i 3% i još jedan sa po 1%, pa ćemo nešto da bojkotujemo i tako dalje. I sad kao svi treba se tresu od straha ili ne znam ni ja šta sve. Pošto mnogo je teško i sve. Evo sad ćemo da pozovemo sve međunarodne institucije, mnogo pre vremena, mnogo pre bilo čega, da prekinemo sa tim praznim pričama. Podsjetit ću vas da su nas optužili da je jedan čovjek glasao u Kosovskoj Vitini, mislim da mu je prezime Nikolić, možda grešim, koji ima 154 godine. Ispostavilo se čovjek ima 54 godine, čovjek se prijavio, došao, rekao kako je glasao i tako dalje. Neka pogledaju međunarodne institucije da jednom za uvek bude prečišćen birački spisak, da ne bi mogli stvarno, jer ti ljudi žive u nekom paralelnom svetu, oni stvarno misle da su oni nekome važni, da ih neko voli i da su popularni. Ja najviše volim kada pogledam, uvek se zabrinem kada vidim šta su prioriteti, zabrinem se kada vidim kako se menjaju prioriteti, a ponekad sam zbog toga i srećan, jer nekad je glavna stvar bila nezaposlenost, više nije nezaposlenost, ili pada nezaposlenost, raste visina plate, raste Kosovo i tako dalje, dakle, ali sam uvek srećan kada dođem do rejtinga opozicionih lidera. Kada dođem do toga, kada dođem do njihovih ocena koliko ih narod voli, onda se lepo pomolim Bogu, kandilu upalim za njih, da ljudi žive još 300 godina duže od mene. I da budu uspešni kao što su i do sada. Kakav je taj rejting, da? Ma šta me briga za njihove dileme? Ja nemam dilemu, mi na izbore izlazimo i jedino što želimo na izborima to je da Srbija nastavi dobrim putem, da Srbija bude što bogatija i što uspešnija. Hvala vam i sve najbolje vam želim. Živela Srbija!